İyi de modelim olur, bir mal var. Zdravo vina, zaista ste sjajni i za mene pravo osveženje. Svaki dan gledam vaše snimke, zaista uživim i počinjem da radim na sebe u svakom smislu. To. Interesuje me da li imaš neki savjet za studente. Treća sam godina, trebalo bi da sam četvrta, ali jevi ga. I dosta mi je svega, ali planiram da završim fakultet prvenstveno zbog sebe, jer dosta sam truda, vremena i pare uložila da bih sada to sve batalila. Gle. Mnogi stvari u životu, kao krenemo da radimo i onda kao, aj kao kad sam već krenula, neću sad da se vraćam na to, a totalno idemo protiv sebe. I nije bitno koliko god da si uložila vremena, truda, ne znaš što, to ništa nije uzelo. Ti si nešto naučila usput. Svo to vrijeme je bilo potrebno, ti dođeš sad do ovoga i da se zapitaš i da kažeš, jebote, zašto ja ovo radim? Kapiraš? Znači ništa nije uzelo. Znači, da sad uzmeš i da sve ostaviš, ušte ne bi bila luda. Kapiraš? Zato što imaš samo ovaj sada trenutni, imaš samo ovaj sadašnji trenutak, znači to je jedino što imaš sada, kapiraš? I sad treba da budeš srećna. Ok, nije bitno. Inače, studiram ekonomiju, ali moja prava ljubav je fotografija. Oh my god, oh my god. Moj ćale je profesionalni fotograf. Ako nemam profesionalnu opremu, planiram da ne odustajem. I da radim sa tim što imam, pa ću kasnije i da napredujem. Bravo, to! Planiram da napravim blog i da kačem tamo radove, prvenstveno za svoju dušu, a kasnije možda napravim YouTube kanal. Sve u svemu, vrlo dobro znam šta želim i znam da ću to ostvariti. Jedini problem je faks, jer nekada, iako se trudim, izostanu rezultati. A ja nisam tip koji može da štreba na pamet i da mu se ceo život vrti oko jedne stvari. Potpuno te razumijem. Pa me interesuje, da li imaš neki savjet za studente kako bi lakše prebrodili ove period? Srdečan pozdrav. Hvala ti puno što si javila, super ti je pitanje. Pazi ovako, imam dve stvari da ti kažem. Prva stvar, je ova, znači ovo prvo što sam ti rekla. Pazi, ako ti nešto, znači, ako tebi to jednostavno ide na ono, jednostavno ne možeš to, muka ti je, gadno ti je, loše ti je, gušiš se na to predavanje, ne možeš više da učiš, ne interesuje te više, dostano ti je, smorilo te. Brate, šta radiš tu? Ne gubi vrijeme, veruj mi. Ne gubi vrijeme. Znači, ti možeš šta god poželiš. Ti na ovom svijetu možeš da uradiš šta god želiš. Veruj mi, kad se za to odlučiš, univerzum samo ako bukvalno obrušava se ovako da ti pomogne, ti pomogne. Ali prvo ti moraš da daš od sebe. I ovo što si napisala je fantastično. Ja te potpuno, znači, bow thumbs up. Znači, potpuno te podržam. Znači, ti moraš prvo dati od sebe, ti moraš napisati taj blog onda kad ga niko ne čita, ti moraš izbaciti prvi video onda kad ga niko ne gleda, ti moraš dati od sebe, dati i onda ti život daje. Sljedeći logičan korak. I tako je uvijek. Znači, ja te potpuno podržam i ne možeš da misliš sad u ovom trenutku da odustaješ od faksa. Znači, ti si kraljica, zato što si ti dovoljno hrabra, razumiješ, imaš muda da kažeš, e, znaš šta, muka mi od ovoga, jebte se svi, znači ja hoću da radim ono što ja volim da radim. Ja hoću živim ovaj život koji ja želim da živim, onako kako ja želim da živim i imam pravo na to. Nisam ničiji rob. I nemoj da misliš da je sve do sada što si uložila propalo, jer nije propalo. Nije, zato što si kroz sva ta iskustva nešto dobila, nešto naučila, došla si do ovdje gdje jesi sad. Znači, nemoj nikad tako da razmišljaš o prošlosti, uvijek je ispoštuj i to je to. Mislim, svi mi je isto tako nekad, znaš, ono kao, ja, pa zašto se, džabe sa sve omoja, znaš, ono, to je totalno, kolika baba, znaš, ono, jednostavno, to razmišljanje te nigde ne vodi, kad biš. Puštaj sve konce, znači jednostavno sve one, puštaj sve i budi ono što jesi. E, to je jedna stvar koju, prva stvar koju mogu da ti kažem. Druga stvar koju mogu da ti kažem, da je apsolutno okej da ostaneš na tom faksu i da ga završiš. Jer pazi, ako imaš dovoljno razloga za to u sebi, dovoljno želje, ako recimo razmišljaš, okej, pazi,
ovaj faks je sran, znači ne interesuje, ovaj faks uopšte je, šta sam možda tu upisivala, nemam pojma, ali niti to ima veze, sam niti želim tim da se bavim u životu. Jednostavno, tačno znam da se time neću baviti u životu. Fotografija je moj ono, ultra, znači my way. Fotografija je ono što ja želim da radim, fotografija je moj život, fotografija sam ja. Moje ime je fotografija. E, ali ipak, želim da završim ovaj faks, jednostavno želim da ga završim, eto želim da imam tu diplomu, jebac, eto želim da je okačim na zid i da kažem jednostavno, evo, ja sam završila ovaj faks, crknite svi. Kapiraš? I to je sasvim ok varijanta. E, u toj varijanti, znači ako osjećaš u sebi jedan deo sebe da stvarno ima jaku želju da završiš to ipak do kraja, iz pravih razloga, zbog sebe, onda ga završi. I ukombinuj ta dva, jer prosto svaki put kada budeš na predavanju ili kada da zamučiš i šta znam i muka ti je gadno ti ide ti na ono živce, ne možeš to da podneseš, ti ćeš se samo prisjetiti zašto to radiš i prosto će ti se ovako harmonija napraviti, prosto ćeš se smiriti u tom momentu, ćeš znati zašto to radiš, jer si sa sobom popričala i raskrstila si razloge zbog kojih si i dalje na tom faksu i zašto ćeš ga sad privesti kraju. Ako se naravno, jel, to je ta druga mogućnost, ako se odlučiš za to. Jer jednostavno, uvek kada znamo zašto nešto radimo, to nam milion puta olakšava teške trenutke u tom radu. Kapiraš? Znaš, ono kao kad, recimo ja sam ti vegan, znači ja ne jedem meso, ne jedem mlijeko, bla bla bla. I sad, recimo u nekim trenucima kada se osjetim kao, jo, ali bi sad jela, nemam pojma, jede mi se sir, ono, ili jede mi se ne znam ja šta, bla bla bla. Mislim, meso mi se nikada jede. Uglavnom je sir najveća ovaj navika iz prošlosti. Znači, kad to pomislim, ja prosto u momentu, znači u toj sekundi, ja se samo setim zašto ja ne jedem sir. Zašto? Zato što ne želim da učestvujem u silovanju, znači životinja, u njihovom mučenju, u ubijanju, u cijeloj toj industriji, pljas, znači više ne da me ne interesuje, nikad više ne pomislim na to. Ja pišem, zato što ja znam zašto sam ja vegan i onda mi je lako. E tako isto, znači, prosto kad god se osjetiš da ti je teško, da nemaš vremena, da bi sad tako lijepo vjerojatno ti bi sad išla napoje, fotografiš, a znaš da sad moraš ovdje, da se fokusiraš i da ovo naučiš i bla bla bla, ti ćeš se setiti u tom trenutku zašto to radiš i da to je samo trenutno. I da ćeš ti to jednog dana, doći će dan, osvanuće jutro i ti ćeš reći, ja sam jebote, ono završila faks, bole me ovo za sve. Sad mogu 24/7 da se posvetim fotografiji. Kapiraš? I onda će ti prosto biti lakše. Ali svakako da možeš ta dva da kombinuješ sada za početak. Pogotovo što nemaš još uvijek tu neku profesionalnu opremu, nemaš profesionalni posao trenutno, nemaš neku sad tipa prilika koja sad čeka da ti odlučiš, razumeš? Nego si tek u tom nekom povoju. Znači to je taj jedan slatki početak i uživaj u tome. Znači budi onako melanholik, si lijepo sebi organizuj, znaš ono kao, ne znam, ta ću da idem da fotografišem ili ne znam kakvom se fotografijom bajišnice, ja razumijem sad nešto specijalno, ali ne znam, radit ću, ne znam, portrete, tad i tad, oću, ne znam, radim tad i tad, ne znam, pravit ću ovaj video, kolaž ili video, ili ne znam, napravit ću blog, napisat ću nešto uopšte o fotografiji, jedan mali tekst, ne znam, ili o toj branši, baš taj, u toj grani, ne znam, gdje si ti, ili, znaš ono nešto, hiljadu nekih kreativnih stvari. Kreni i radi to uporedo. To je ono što mogu da ti kažem, znači imaš dve mogućnosti, obe su super, obe zavise samo isključivo od tebe i šta god da odlučiš treba da se osjećaš super, nemaš razlog uopšte da se osjećaš loše. Eto, ja sam to rekla, govorila sam na to i ne znam koji je to bio video, mislim da je to onaj video, kako se zove? Završila sam faks, nemam posao, lagano trunem, prvi, drugi deo. Tu sam govorila baš o tome kako je Ivan, moj partner, znači mi smo radili te, prodali smo taj nakit i šta znam i
on je radio pored toga u IPS-u, pa je radio, ne znam, ovo, pa smo privatno radili gomilu nekih sajtova, ovako, freelance, pa ne znam. I sve to smo radili i, i on je svo to vrijeme radio, ali pored toga je učio, znači da ono bude neki nivo, razumeš, u tom programiranju, šta znam i totalno mu je to upalilo. Ali trebalo je, to je potrebalo, znači to je trajalo nekoliko godina, znači to je trajalo jedno vrijeme, znači daješ i onda ti se da bezgranično, kapiraš, to je sasvim okej. Proverena formula univerzuma, znači ne moraš šta da brineš. Ljubim te puno i hvala što si se javila.